napravio sam od tebe kvazi šmekera, Stefan Mihić i Marko nastavili brutalan okršaj. Pale žestoke uvrede, obezbeđenje moralo da reaguje Marko Osmakčić i Stefan Mihić nastavili su žestoku svađu u kojoj su pale brutalne prozivke. Vi ste, njemu uzimali hranu, a on nije ništa jeo, rekla je Mija. Šta tebe boli ona stvar, da li sam jeo i šta? Pitao sam samo čije je, dodao je Marko. Dođi vamo, pitaj devojku. Šta ljubomorišeš? Pi asterisk ko jedna raspala. Napravio sam od tebe kvazi šmekera, urlao je Stefan Mihić. Smatram da si gej i kraj priče, dodao je Marko. Nađi devojku, pa pričaj, vikao je Mihić. Popu asteriski, ga to bi ti se i svidelo, nastavio je Osmakčić. Stefan Mihić i Marko Osmakčić nastavili su sukob pored bazena, a moralo je da reaguje i obezbeđenje. Smatram da si gej, šta je problem? Pitao je Marko. Ja našao devojku, a ti kažeš da sam gej. Pitaj ljude ko sam i šta sam, dodao je Mihić. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.